Poštovani gledalci, dobrodošli u emisiju Razgovor. Moj gost Ljubomir Stanojković, politički analitičar i dobri poznavalac političkih prilika na Kosovu. Gospodine Stanojkoviću, hvala vam što ste izdvojili vreme da budete gost emisije Razgovor. Hvala i vama na pozivu. Evo, emisiju ćemo započeti onime što se već 50 dana dešava u Ukrajini. Naime, tamo i dalje besni rat i za sada nema nekih naznaka da bi se sukob mogao okončati. Ono što zabrinjava jeste i ta retorika koju čujemo sa jedne i druge strane, a koja nimalo ne ostavlja mesta optimizmu da će se stvari srediti. Šta vi mislite? Pa, spomenuli ste dve strane u toj retorici. Ja bih napomenuo da postoji treća. To je retorika pre svega koja dolazi sa zapada. U pravu ste, 50. je dan otprilike kako su ratna dešavanja u Ukrajini, nažalost, sa izuzetno velikim posljedicama kada su u pitanju ljudski životi, ne samo ljudski životi, nego i uništavanje odgovarajuće infrastrukture. Međutim, u svakom slučaju, najžalostnije je što ima previše, po mojoj nekoj proceni, ljudskih žrtava. Kakva je situacija lično na osnovu svega ovoga, na osnovu što se priča pre svega, nisam optimista da će ovo brzo da se reši i da će na jedan način koji će da bude prihvatljiv i kompromisan i za jednu i za drugu, a možda i za treću stranu. Kad kažem treća strana, možda po nekoj mojoj proceni, ja uvek nekako praktikujem da donosim sud o nečemu što se dešava na međunarodnoj političkoj sceni, a to je ta treća strana, šta ona kaže. Ta neka strana koja otprilike dolazi kao medijator ili kao neko ko gleda sa strane i kad ti čuješ njihov stav, otprilike znaš dokle će nešto da se dešava i zapravo kada sledi kraj tom nekom dešavanju. I kad gledam ponašanje pre svega Zapada u ovom slučaju, čini mi se da će rat u Ukrajini još da potraje i da ćemo da budemo svedoci još većeg stradanja i uništavanja u Ukrajini. Zašto to mora da se desi i zašto se to dešava, to je jedna sasvim druga priča. Ne znam, nismo zamišljali razgovor ovdje da na tu temu možda malo duže popričamo, ali izuzetno, barem ja gledam nešto izuzetno što se dešava kada su u pitanju meni, barem dva bliska naroda, gledam i na jednu i na drugu stranu jako sentimentalno i saosećam i sa jednom i sa drugom stranom, to moram da priznam. Dobro, utjecaj rata u Ukrajini na Zapadni Balkan je nešto što je neosporno i nekako to vidimo na dva koloseka. Imamo tu političku dimenziju gde se Srbija poistovećuje sa Rusijom, a u tome dosta prednjači Kosovo koje je zabrinuto zbog ponašanja zvaničnog Beograda. Imamo i tu ekonomsku dimenziju koja se ogleda u poskupljenjima mahom svih proizvoda i usluga na Kosovu. Treba da budemo iskreni. Barem mi kad pričamo na tu temu, sve znamo jasno da Srbija, ali pre svega srpski narod, posebno gleda uopšte na sve što dolazi kada je u pitanju Rusija. Imamo taj neki specifičan odnos koji jednostavno ne možemo mi da kažemo za trenutak ćemo to da prekinemo, gledat ćemo neke druge interese i da se udaljimo od onoga što je jako dugo prisutno. I otprilike, ajde, ja mogu da budem malo uopšteniji i da kažem kad god Rusiju gledamo na nekoj utakmici da igra, činjenica je da 90 i nešto posto srpske nacije navija za Rusiju. To je evidentno, to je i činjenica. I tako i na sve ovo gledamo. I verovatno iz tih razloga kada Srbija, recimo, donosi odgovarajuće neke odluke u tom pravcu, u pravcu pre svega ovog ratnog dešavanja u Ukrajini, ima u obzira kako i na koji način pre svega srpski narod gleda na sve to, pa onda i te odluke se u skladu sa tim nekim gledanjem. Odnosno, pravi se neki balans u tom pravcu. E sad drugo je pitanje ova situacija sada koja je, da kažem, mnogo drastičnija i ne može niko da bude relaksiran u smislu
da ovo što se dešava mene se ne tiče. Tiče se svih nas i zaista ponekad moraš da doneseš neku odluku koja je možda i teška, koja je možda i bolna, ali zaista ponekad mora čovjek ili odgovarajuća vlada da se opredeli gde i na koju stranu treba da se usmeri. Srbija ima, i to mislim da je toliko očigledno, pogotovo sada nakon ovih izbora, to je toliko došlo do izražaja, da malo više gleda prema Evropskoj uniji i prema evropskom putu, odnosno zapadno-evropskom putu, a manje prema istoku. I da u skladu sa tim moraće i predstojeće ove odluke da idu u tom pravcu. Svedoci smo također da se desila ova odluka u Ujedinjenim nacijama kada se glasalo o tome da se uskrati učešće Rusije u tamo Savetu za ljudska prava i da je Srbija glasala da jednostavno se oduzme to pravo Rusiji. To automatski znači da je Srbija prešla, što bi se reklo, na drugu stranu, što više ono što ste sami rekli da svi vezuju nekako Srbiju za proruski režim, proruski je posmatraju, mislim da sa ovim idu stvari u nekom drugom pravcu. Znate šta, desio se ovaj red kako se desio. I Kosovo je pokušalo s pravom, da iskoristi tu priliku kada se kompletan zapad okrenuo protiv Rusije i protiv ruskog interesa na Zapadnom Balkanu i on je to na sve moguće načine pokušao da iskoristi, da ne kažem zloupotrebi, ali u svakom slučaju da iskoristi u svom interesu. I to je išlo dugo vremena. Iz tog razloga su potencirali ulazak u NATO, iz tog razloga su potencirali i ubrzani ulazak Kosova u sve moguće euroatlantske integracije. Međutim, koliko god je ta situacija vezana za ratna zbivanja u Ukrajini učinila da Zapadni Balkan, odnosno sve one neke zemlje ili neke sredine koje još uvijek nisu napredovale u tim euroatlantskim integracijama, da se okrenu tome, da zaista ne bili predusredili utjecaj nekog drugog, da se jednostavno Evropska unija, odnosno pa pre svega Evropska unija okrene da kaže moramo malo više da obratimo pažnju ovima, jer ako mi ne obratimo, obratit će pažnju neko drugi. Mislim, nije tu samo ruski interes, tu pomalo, čini mi se, iz prikrajka i kineski uticaj dolazi do izražaja i jednostavno mora na vreme da se presretne sve to. Međutim, koliko god Zapad vodio računa samo u tome, on opet ima neke svoje standarde, ima neke svoje principe u svakom smislu, od ekonomskih, socijalnih, pravnih, odnosno političkih, kako god ti neki principi, te neki standardi moraju da se ispune ako se želi brža integracija ili uopšte bilo kakva integracija, mora da se ispune odgovarajući standardi da bi se do toga došlo. To je rečeno svima. Dakle, ne očekujete svima rečeno, ubrzani prijem Kosova u NATO? Pa u svakom slučaju ne očekujem brzi, ali očekujem u smislu da je pažnja okrenuta, da se sa pažnjom možda više radi, ne sa nekim konkretnim ubrzanjem ulaska Kosova u bilo koji neku integraciju koju Zapadna Evropa ili uopšte Zapad ima. Zvanična Priština, ali i Podgorica, tvrdi da Srbija naoružavanjem narušava stabilnost i mir na Zapadnom Balkanu. Kako vi gledate na ove komentare kosovskog premijera i crnogorskog predsednika? I da li smatrate da kupovina aviona i drugog oružja može da ugrozi mir na Balkanu? Ajde sad, nisam neki stručnjak iz te branše, iz te oblasti, ali Srbija je donela jednu takvu odluku i otprilike je neko javno mnjenje u Srbiji takvo da ne želi ulazak u NATO organizaciju. Znači, to je, kad gledamo procentima, više od 50% u Srbiji ne želi ulazak u NATO. I gledajući sve to, i rukovodstvo Srbije reaguje na sličan način i želi jednu vojno-političku neutralnost na tom planu. E pa kad želiš vojno-političku neutralnost, onda to po nekoj mojoj proceni košta. Košta i ulazak u NATO, ali čini mi se ako želiš pre svega vojno-neutralnu poziciju, onda
po nekoj moje proceni košta mnogo više. Opet, ovo nemojte previše da smatrate da je precizno što pričam. Čisto pričam o nekom svom razmišljenju, nekom svom viđenju, ali nisam, opet da ponovim, neki stručnjak. I automatski to znači da o svojoj bezbednosti, uopšte opremanju vojnom, razmišljaš sam i donosiš odluke u skladu sa onim, pre svega sa nekim svojim ekonomskim mogućnostima, a i sa nekim proračunima u tom nekom vojnom smislu šta i koliko ti treba. I tako se verovatno i ovo srpsko rukovodstvo ponaša. Sa druge strane imamo da je Srbija okružena sa zemljama koje su ili članice NATO ili koje žele ulazak u NATO. I sve ono što gledaju preko ograde komšije u Srbiju, one to shvataju na jedan svoj način. I opet desilo se ovo što se desilo sa tim nekim sistemom odbrambenim koje je Srbija kupila, da prvo dolaze reakcije od strane, i najžešća reakcija dolaze od Podgorice i od Prištine, duše ima i iz Zagreba. I što opet nije čudno, pomalo mi je čudno kad dolazi iz Podgorice, ali ja i ne smatram da to dolazi iz zvanične Podgorice, više je to vezano za izjavu gospodina Đukanovića, ne i vladu Crne Gore, a sasvim je razumljivo kad je u pitanju Zagreba, odnosno vlada i predsjednik Hrvatske, i sasvim je razumljivo kad to dolazi sa Kosova, odnosno vlade Kosova. Pa oni reaguju tako kako reaguju. To ništa čudno nije. Nikada nešto pozitivno, bilo šta god da se desi u Srbiji, ja ne očekujem da će oni na jedan pozitivan način da to isprate, podrže, pozdrave. Sve šta god da se desi, oni će to da proprate na jedan način da to njih ugrožava, da je to nešto protiv njihovih interesa, da automatski nešto to njima može da zasmeta. Znate, to... Šta god da se desi u našem okruženju, postoje odgovarajuće službe, postoje odgovarajuće institucije, pre svega međunarodne, koje znaju šta i koliko u nekom tom smislu može nekome da zapreti. I ja ne smatram uopšte, zaista ne, sad ono što je gospodin Vučić izgovorio, da je to odbrambeni sistem, nije napadački u smislu da može nekoga da napadne, nego je to pre svega da zaštiti i brani svoju teritoriju, a ne da napada i ugrožava nekog drugog. Ali tu priču i taj narativ koji dolazi iz Podgorice, odnosno Đukanovića, gospodina Kurtija ili gospodina Milanovića, to je iz razloga što po mojoj nekoj računici, a što bi nudili nešto drugo svojim sredinama. U momentu kada se dešava, možda i zahvaljujući ovom ratnom sukobu u Ukrajini, dešavaju se strašna kriza, u svakom smislu kriza. I ti kad nemaš laka rešenja za sve to što se dešava u tvojim sredinama, onda najlakše je naći nekog krivca za bilo koju temu koja može da bude interesantna i ti da se pojaviš kao neki aktivan učesnik u svemu tome ili neko ko nudiš neka druga rešenja ili za sve ono što se kod tebe zbiva ili u nekoj bližoj sredini, neko je drugi kriv, a nisi ti, ne možeš da rešavaš neke situacije. Ja, recimo, jeste, imaju pravo, znači imaju to legitimno pravo da reaguju u smislu šta se dešava u tvom komšiluku, ali toliko obratiti pažnju na sve to i tako negativno gledati na sve to da to tebe direktno ugrožava i da ti tvoje javno mnjenje usmeraš u pravcu da ti je da ne kažem život, ali nešto ugrožena je tvoja država od nekog drugog zbog tako nekih stvari i u takvoj nekoj konstelaciji međunarodnih odnosa za mene je više jedan populistički odnos prema svemu ovome što se dešava nego da postoji zaista neka ugroženost od svega ovoga što se dešava u Srbiji. Treba, po mojoj proceni, svako rukovodstvo da mnogo više pažnje obrati u svojoj sredini, u svojoj sredini da rešava svoje probleme, a ne da sve što god, ako ne može nešto da reši kod sebe u svom dvorištu, onda idemo, tražimo nekog krivca ili napad na nekog drugog koji je van naše sredine. Evo da vidimo kakvi su to problemi na Kosovu, barem iz ugla SAD-a. Oni su izveli jedan izveštaj, naime State Department za prošlu godinu
je izdao izveštaj u kome se kaže da postoji ograničenje slobode izražavanja, izveštavanja medija, da je prisutna korupcija u vladi, nekažnjivost, krivična dela koja uključuju diskriminaciju, nasilje ili pretnje nasiljem nad pripadnicima manjina, povratak raseljenih praćen bezbednosnim incidentima. Dakle, samo su neki od problema na koje je ukazao State Department u novom izveštaju o ljudskim pravima na Kosovu za 2021. godinu. Kako vi tumačite ove navode zvaničnog Vašingtona? Ajde da se zadržim na ovaj deo vezan za Kosovo i od onoga što je gospodin Kurti obećavao u toj nekoj predizbornoj kampanji prošle godine. I šta je sve on obećavao i zašto je toliki broj glasova dobio ovde na Kosovu. A to je pre svega borba protiv korupcije i rad pre svega pravosudnih organa u pravom smislu reči. Da će jednostavno da se iskoreni sve ono što je negativno u radu vlade, sve ono što je negativno u radu pravosudnih organa, sve ono što je negativno u radu državnih institucija, državnih organa. Godinu dana je prošlo i neki izraženi iskorak ja barem nisam primetio. Jeste, dešavalo se po nešto, desi se po neka aferica, otkrije se nešto da se desilo ili kad su u pitanju carinski organi ili kada je u pitanju, ja ne znam šta još vezano, nešto krupno što se desilo, ja nisam primetio, osim oko hapšenja policajaca i ovih carinskih službenika. Ja nešto nisam primetio da se nešto krupnije desilo u smislu da je neko od državnih činovnika, pre svega krupnih državnih činovnika, odgovarao za nešto u smislu da je zloupotrebio svoju poziciju, odnosno da je izvršena neka korupcija sa pozicije nekog jakog mesta u vladi, odnosno pre svega u vladi. Sa druge strane, imamo činjenicu ovo što pričate i ove druge stvari, ali ajde da gledamo situaciju vezanu za odnos prema nevećinskim zajednicama. Ali ajde opet da obratimo pažnju pa specifično odnos prema srpskoj zajednici. I setimo se šta je gospodin Kurti takođe pričao vezano za odnos sa srpskom zajednicom. Da će i da je njegov prvi korak ili ono nakon formiranja vlade biće taj neki razgovor ili dijalog sa srpskom zajednicom, ali sa srpskom zajednicom unutar Kosova, i da jednostavno u priči i u razgovoru sa srpskom zajednicom da shvati suštinu problema sa kojima se srpska zajednica ovde na Kosovu suočava. Evo, prošle godinu dana ja to nisam primetio da uopšte razmišlja na tu temu, osim da je srpska zajednica skoro 100% instrumentalizovana od strane Beograda i da radi sve ono što je Beograd kaže. Međutim, ajmo budimo realni. I to je tačno, evidentno, i to je očigledna stvar da je srpska zajednica ovde okrenuta prema Beogradu. I ne bih se sad zadržavao, jer smo mnogo puta više pričali na tu temu zašto je to tako. Ali ako ti kao neka druga strana želiš da pridobiješ tu zajednicu, opet znači moraš da se približiš toj zajednici, da ta zajednica oseti tebe kao nekog pozitivnog partnera, kao nekog partnera koji želiš toj zajednici da pomogneš. I što ne, mislim, zašto bi bilo nekih prepreka u smislu kogod neko sa strane da deluje, ne bi učinio da ta zajednica se okrene u tom pravcu koje ti želiš. Međutim, činjenica je da nikakvih pomaka, osim što tog dijaloga nema ni nekog drugog pomaka u smislu sve ono do sada što se dešavalo, da se nešto u ovoj godini desilo. Ja mogu samo jedan detalj da vam spomenem. Ono što zaista meni previše oduzima pažnje i, da ne kažem, vređa me, ali zaista mi se čini u takvoj smo situaciji da, evo, ako recimo ja vodim računa, da li ću da kažem Kosovo i Metohija, pre svega zbog tebe kao novinara, da ti ne budeš ugrožen, jer možeš da imaš problema. To pouzdano znam da možeš da imaš problema ako taj izraz koristimo. Ako počnemo da pričamo o Račku i ako neko drugo viđenje imam takođe, možeš ti da imaš posljedice problema ili bilo gde na nekom javnom mjestu da kaže može da se ima problema. A sa druge strane imamo jednu situaciju
Pre svega, kada je u pitanju ovaj, politička elita Kosova, koja non stop priča o Srbiji, a to automatski ovaj, u svesti svakog Srbina ide da je to vezano i za srpsku ovaj, zajednicu, da je Srbija agresor, da je Srbija izvršila genocid, da je Srbija radila zločine. Ja to razumem, da je toga bilo, da toga ima pomalo, ali da se nikada ne spomene da je neki zločin urađen prema Srbima, da je urađen nešto prema Srbima što odudara od nečeg normalnog, to nikada nećeš da naiđeš ovaj, u medijima kosovskim, to nikada nećeš da naiđeš u priči kosovskih zvaničnika. Naproti, sve nešto drugo, sve da su Srbi nešto, ovaj, što bi mi rekli, loši momci, ovo ostalo su sve neki, sve, drugi su sve dobri momci. I takva jedna retorika, takav jedan ambijent, takva jedna situacija ne navodi srpsku zajednicu, da je srpska zajednica od strane političke elite na Kosovu ovaj, dobro došla, da ta politička elita srpskoj zajednici želi zaista jednu, da kažem, kvalitetnu integraciju ovdje u kosovsko društvo. Dok god takvu ovaj, situaciju imamo, dok god takav ambijent imamo, ne možemo mi da kažemo da se o srpskoj zajednici razmišlja na jedan pozitivan način, u smislu pozitivan, da je dobro došla u kosovsko društvo, odnosno u integraciju kosovskog društva. Dijalog Beograda i Prištine nalazi se pred velikim izazovima zbog pogoršanja i onako loših odnosa Kosova i Srbije. U prilog tome ide činjenica da Kosovo nije dozvolilo srpske izbore na Kosovu. Specijalni zaslanici Evropske unije i SAD-a ističu tu potrebu razgovora, dijaloga, ali se suštinski malo toga uradilo u ovom procesu. Zašto je to tako? Evo, spomenuti ovaj, vezano za ovo glasanje izbora ovaj, u Srbiji koje nije dozvoljeno da Srbi sa Kosova glasaju ovdje na Kosovu. I ajde, ne treba čovjek da bude previše pametan i da kaže koliko je to loš i štetan potez koji je vlada Kosova, pre svega gospodin Kurti, uradio kada je imao jedno takvu sugestiju od strane međunarodne zajednice, od strane ambasadora Kvinte, da to nikakav problem nije da Srbi glase na Kosovu, da može neki modus da se iznađe kako se ne bi ugrožila ta tobože suverenitet Kosova. Međutim, izostao je taj jedan, da kažem, pozitivan potez gospodina Kurtija, što je, po nekoj mojoj proceni, dobro došlo gospodinu Vučiću, odnosno političkom rukovodstvu Beograda, da odjednom, ako je zbog ove situacije vezano za rat u Ukrajini, ovaj, možda Srbija bila malo u podređenijoj poziciji, podređenijem položaju, čini mi se nakon ovoga da sve ono, ona priča vezano za, što smo pričali, vezano za ubrzani ulazak Kosova u te neke euroatlantske integracije, čini mi se gotovo da je takva ideja i te ambicije su ovaj, pale u vodu nakon ovog poteza, jer zaista niko na to nije mogu da vidi na jedan pozitivan način. Čak smo imali jednu situaciju da kada su odlazili Srbi u centralnu Srbiju, da je morala delegacija ili neki zaslanici Evropske unije su morali na granici da budu kao ovaj posmatrači sa strane da vide kako i na koji način se ovaj, granična policija Kosova ponaša prema ljudima koji idu u centralnu Srbiju da glase. Znate, to je toliko ružno bilo, to je toliko nepoverenje značilo da ovaj, organi granične policije neće, znači to je bilo jedno nepoverenje da oni neće da se odnose ovaj, na jedan fin, kvalitetan način prema ljudima koji idu samo na jedan, što bi se reklo, da kažem, jednu volju da odu da glasaju, a morala je ekspedicija neka Evropske unije da bude prisutna, da ne bi došlo do nekih nepredviđenih situacija. I sada imamo jednu situaciju da se situacija menja kada je u pitanju taj dijalog i odnos na koji način ovaj, dominira, ko ima prednost u ovom dijalogu. I zahvaljujući tome mislim da je
možda i pre toga nekim tvrdoglavim stavima gospodina Kurtija, ali pogotovo nakon ovoga, mislim da je u ovoj situaciji, u ovom momentu, mislim da je Beograd malo u prednosti kada je u pitanju taj nastavak dijaloga. Ali opet, ajde da vidimo sada, bili su izbori u Srbiji, pa da vidimo kad se formira vlada, da se čeka sam čin formiranja vlade ili će već odmah, ili se već razmišlja o tome da se što pre krene sa nastavkom dijaloga. Dijalog mora da se nastavi. Mi imamo tu neku situaciju koja je negde početkom januara meseca, kada su bili zvaničnici i Vašingtona i Evropske unije dolazili ovde i u Prištinu i u Beograd. I nisam siguran, odnosno ne verujem, mislim da će ipak nastavak što pre, i to na neki kvalitetni način da se ovoj skoroj budućnosti odvija. Jer jednostavno previše je problema što bi taj dijalog, odnosno odnos između Beograda i Prištine stajao u mestu toliko dugo, kada vidimo da neke stvari koje se ne rešavaju mogu zaista da kasnije prerastu u mnogo nesagledivije posledice, odnosno i probleme. Ono što ne može da čeka jeste problem registarskih tablica. Za desetak dana ističe dogovor o registarskim tablicama Kosova i Srbije. Da li vi vjerujete u neko, da kažem, trajno rešenje, s obzirom da je ovo bilo nešto privremeno, i šta je po vašem mišljenju rešenje ovog pitanja? Dobro ste ovo primetili i baš je prava stvar. Mislim da će ovaj problem, rešavanje ovog problema, baš biti jako konkretan u smislu pokazivanja kako i u kom pravcu će da se odvija nastavak dijaloga između Beograda i Prištine. Rešili se ovaj problem, znači za 10 dana, tačno u tom roku, mislim da će i nastavak dijaloga biti mnogo kvalitetniji i čini mi se da će neke stvari mnogo brže da se rešavaju. Znači, osim, s obzirom da se sve ovo odvija malo sve iza scene i da prilike niko ništa ne zna koji su predlozi i koje je moguće trajno rešenje, pa čak, da li je moguće... Govorilo se o dva ili o tri predloga. Ali ne znamo koja su. Da. Ne znamo koja su. Ja barem ne znam koja su. Ako se trajno reši, mislim da će brzo da se rešavaju i neki drugi problemi. Bude li neko solomonsko rešenje u smislu opet neko privremeno rešenje, onda će verovatno i dijalog ići u takvom nekom pravcu. Popusti li se jednom, popustaće se i kasnije. Zato mislim da ovoga puta to će biti pravo merilo nastavka dijaloga ili postizanja tog nekog sveobuhvatnog sporazuma između Beograda i Prištine. Ovo će biti veliki pokazatelj kako i na koji način će da se, barem opet ponavljam neko moje viđenje, nastavak dijaloga između Beograda i Prištine, odnosno brzina postizanja tog sveobuhvatnog sporazuma. Jer postoji, znači, osim trajnog rešenja, postoji opet neko donošenje nekog privremenog rešenja. Ako se ne dogovore, opet će da odluči taj glavni pregovarač. Ovo neka bude privremeno, recimo, za nekih 6 mjeseci, što to će automatski značiti sve odugovlačenje, samo odugovlačenje. Dobro, evo, približavam se kraju emisije. Premijer i predsjednica Kosova najavili su da će započeti posete opštinama na Kosovu. Očekujete li da će se sresti sa gradonačelnicima u većinski srpskim sredinama? Da li je došlo vreme da se oni sretnu? Lično ja ne bih imao nikakvu skrupulu ili problem kada bih bio u njihovim mestima, zašto se ne bih sreo. Pa bez obzira kakav je odnos druge strane, ja to ne bih izbjegao. Međutim, oni mislim da deluju unisono i kako jedan radi, tako će odraditi i ostali. Sa ove distance kad gledam, nisam optimista u smislu da će predstavnici se susretno sa njima, nego će to pokušati preko da su odsutni nešto, naći će neki razlog i da će verovatno neki zamenik predsjednika da bude tu prisutan i on će da razgovara sa gospodinom Kurtijem, odnosno gospođom Vjosom Osmani. Pa zašto je to tako? Ajmo sad da pričamo. Pa što kažu, i za ljubav i za svađu je potrebno uvek dvoje. Sad da se ne vraćam na sve ono što sam pričao o odnosu pre svega vlade Kosova prema srpskoj zajednici, mislim da ponašanje vlade gospodina Kurtija prema srpskoj zajednici ne ide, barem do sada nije išlo u nekom pravcu gde bi
srpska zajednica zaista na jedan pozitivan način gledala kada je u pitanju rad gospodina Kurtija i vlada Kosova. I iz tog razloga nisam baš neki optimista i pomalo pokušavam da razumem gradonačelnike Srbe u srpskim opštinama. Ja ponavljam, ja to ne bih izbegao, ali opet imam pomalo razloga zašto njih razumijem, iako se ne budu sreli sa gospodinom Kurtijem, zašto se ne sreću. Jer zaista ovdje ipak je, znate, gospodin Kurti je taj koji je dominantna ličnost, politička ličnost, koja sve atribute vlasti na Kosovu drži svojim rukama. On je taj koji ima tu moć jednostavno da pokrene i da se vidi, zaista se vidi, da gospodin Kurti prema srpskoj zajednici ima jedan blagonaklon, jedan pozitivan odnos, a ne kako god se pojavi na konferenciji za štampu, prvo što je napad na Srbiju, prvo što je osuda genocida, prvo da će ubrzo da podnese tužbu Srbiji za genocid na Kosovu. I sa nekom takvom retorikom, sa nekim takvim stavom, nisam siguran da on čini da srpska zajednica ima jedan zaista pozitivan odnos prema njemu. Hvala vam puno na ovoj analizi, gospodine Stanojković. Hvala i vama. Poštovani gledalci, bila je ova emisija Razgovor. Moj gost je Vojmir Stanojković, politički analitičar. Moje ime je Siniša Kostić. Vi dalje ostanite uz RTK2. Prijetno.